Dobrý večer. Pěkně jste. Emina, tako, evo, kako čujete, premijer Nikšić je već stigao upravo u ovaj moment. Evo, premijeru, kakva su očekivanja od sastanka? On počinje za pola sata, vi ste ga sazvali zbog hitne situacije. O čemu se zapravo radi, ko će prisustvovati sastanku i kakva su očekivanja? Dobro, ja bih iskoristio priliku, ako mi dopustite, dakle, prije nego što odgovorim na vaše pitanje, odgovorit ću da izrazim svoje žaljenje da imamo situaciju da se policajac Bečir Đinić nalazi u životno ugroženoj situaciji, da iskažem nadu kako će